U opusu ansambla Stanislav Binički su patriotske melodije, filmska i klasična muzika. Različit umetnički program predstavljen je pred pirotskom publikom. Kao najstarija institucija tog tipa na ovim prostorima broji trenutno oko 75 članova i naravno prisutan je, da kažem, svakodnevni rad. I ono što je karakteristika našeg orkestra, to je da su naši članovi svi visoko obrazovani muzičari. Isaković ističe da publika uvek lepo reaguje i tokom nastupa, a i na samom kraju. Bis retko izostane. Uvek je fantastičan, da kažem, odziv. Jednostavno, to je nekako već onako tradicionalno, vojska je uvek uz narod. To je ta neka spona dugogodišnja i mi zaista volimo da gostujemo po celom regionu i uvek smo lepo primljeni. Ansambl je nastupio i prošle godine u okviru Pirotskog kulturnog leta kao uvertira za filmski festival Bistre reke koji večeras počinje u selu Temska.